Mnogo naučnika se bavi muzikom, slikarstvom, meni je to taj ventil poezija. Pisanje gde rečima pokušavam da dam oblik tom nečemu što daje u stvari inspiraciju. Poezija i ne samo pisanje, nego i čitanje drugih pesnika. Moj otac je bio pesnik, njegova poezija takođe opet na jedan potpuno drugi način ume da me inspiriše i prosto bez takvih nekih ventila ja ne verujem da bih mogla dobro da funkcioniše. Sada radim na nečemu podjednako, ako ne čak i interesantnijem. Radimo na inženjeringu krvnih sudova i tu kombinujemo različite tehnologije. Za sada najviše koristimo elektrospinning, što je vrlo zanimljiva metodologija pravljenja nanovlakana od različitih polimera. Dalje nam je u planu da kombinujemo takve nosače od nanovlakana sa nosačima koji se prave 3D printingom. To je dobra kombinacija. 3D printingom se napravi ta jedna drugačija geometrija, a elektrospinningom se naprave jako fina nanovlakna i onda se na sve to stave ćelije i to onda sve zajedno je jako dobar konstrukt. A opet korak još dalje je 3D bioštampa. To još nismo počeli praktično, još je u pripremi, ali smo nabavili printer RepRap koji može da se modifikuje da se njime štampaju i žive ćelije. TEDx Novi Sad, TEDx konferencije su sjajna stvar zato što na jednom mestu tokom jednog dana mogu da se čuju fantastični ljudi i to iz različitih oblasti i sama ta atmosfera ljudi koji dođu da slušaju, pa u pauzama networking se dešava, razgovaraju i sa govornicima i međusobno, prosto se napravi jedna lepa zajednica tu na licu mesta gde onda im nove ideje, uvek se pojave neke nove ideje, naprave se često i neka nova poznanstva, prijateljstva, saradnja, profesionalna, privatna, na razne načine se eto ljudi povezuju. I to je to što i TED, veliki TED i svaki mali TEDx baš nosi sa sobom taj neki vibe povezivanja i deljenja ideja. I to je fantastično.